A? Dobra, Slapa. Spavaš li mirno, Viktore, dobro, sada? Da, nema ga ovde. Ovi, došli su ljudi iz Rakovice i od Velika. Jes, na nekom podromu u Rakovici sada. Da, osveta je stigla brzo. Odveli su ga za jako malo para, u suštini. Jeste, borio se za to da mogu da urade. A mi smo došli do segmenta Nije njuz. Jeste. I prošle je pokidove, ja verujem da ćemo i ovog puta briljirati sa naslovima. Ma ne sa možeš naslovima. Toliko da podižeš očekivanja. Da, da, čekaj, bolje čekaj, neka se... Ljudi... Ovo ćemo u montaži da izbacimo ako da. Ne pokidamo. Čekaj, Maki, neka se ljudi znači, iznenade. Kad pokušavam da budem iskrna i da kažem ljudima da nešto ne očekuje da, i ti kažeš ne možeš tako da spuštaš očekivanja. Sad kad kažem sad ćemo da pokidamo, ti mi kažeš ne možeš toliko znači, ja da... Ja ne znam, bolje u životu imati manje očekivanja. Kad mnogo očekuješ, ono razočaraš se. Dobro, biće korektno, ljudi, okay, biće sasvim okay. Korektno. Ono. I krenut ćemo sa, možda i najzabavnije, u stvari svi su zabavni, ali evo prvo ovo. Željko Mitrović, dobitnik priznanja za najplemenitiji podvig godine. Vlasnik kompanije Pink Media Group nagradu posvetio majici i ukazao na značaj ovakvih društveno odgovornih akcija, a nagrade je uručio niko drugi do Matija Bećković. Jeste, to je nagrada koju Večernje novosti dodeljuju i mislim, koliko sam razumio, on nije jedini dobitnik, oni su imali nekoliko dobitnika, 20, ali nekako da. Jeste, ali najzanimljivije je delovalo to što je Željko Mitrović dobio. Pa meni je nekako tu u ovakvoj Srbiji sve na mestu. Znači, čija je nagrada i ko je dobio i ko je dodelio. Ništa ja tu ne bi dirao. A ja, sad me interesuje, jel, znate konkretne primere gde je on stvarno nešto pomogao nekome? Pa ja koliko sam nešto video, on jeste pomogao, mislim, nekoj porodici. Jeste, nekoj porodici nešto da, su dal stan sredili ili ne, bila neka nešto priča. Nešto jeste, da kažem, ono kao prilično konkretna, ono, humana stvar, tako da ovaj, sa te strane gledano, verovatno je zaslužio tu nagradu, ali opet nekako ceo taj kontekst, pa, kad pročitaš ono na, u startu, delo je onako bizarno, naročito kad imaš u vidu sva njegova javna pojavljivanja u posljednje vreme i sve to kao prvo se zapitaš ono, ok, a zašto je dobio? Pa ne, nego zato što ako uzmem u obzir količinu para koje čovjek zaradi na godišnjem nivou, olakšice koje verovatno dobije, poreze koje malo sa zakašnjenjem nikad ne plati, čini mi se da bi mogao baš mnogo da pomogne i pojedincima i ugroženim grupama. Pa zbog toga samo u fazonu, ako je jedna porodica super, to je divno, svaka čast. Ali mogao bi i više od toga. Mogao bi više od toga s obzirom na to koliko zapravo čovjek uštedi na godišnjem nivou. Znaš što, bilo bi zanimljivo da je dobio onu nagradu za najplemenitiji podvig godine za njegova otvorena pisma. Pa jeste, ili ne znam kako ovaj, bi mogli da klasifikuju ovaj razgovor sa robotom. Ja bi naprijed... Za najčudniji potez godine. Da, ja to bih, je definitivno. Ja bih ovom prilikom apelovao na gospodina Željka Mitrovića da odustane od bilo kakvih letećih automobila, letećih raketa, dronova. Čekaj, koje puštaju, je... jer bi to bio najplemenitiji podvig. Ali njemu je to sad život, on, pa to ti je neki hobi, on je u to ušao i to jeste, nema Maki, nazad. Ali ako ti uzmiš u obzir kako bangavo, što bi rekao Nenad, uspe da odradi neke stvari, a mislim da bi najplemenitiji podvig bio da spasi potencijalno narod propasti bilo i tragedije. Bilo bi najbezbednije, definitivno, ali ne znam ja sad da li može on da se odrekne svog prca. Prtca? Da. Pa, žrtvuj se, Željko, naš... plemenitost nije uvek... Ali ako ti dronovi pokida i on ih proda ne znam kome i svaki onda deo tog novca preusmeri na neke humanitarne stvari, šta ćemo onda, Elisaveta? Ja ne znam to ti kažem, to ti kažem. Ajde da mu damo šansu da vidimo, možda one mlaznice na rukama stvarno budu korisne za čovečanstvo. Mm-hmm. Ja sam gledao RoboCupu, to je funkcionisalo bez problema. Da, tako RoboCupu. Je, da. Nećemo da sudimo pre nego što vidimo isprobu. Ali to je super da veš, on imao to na rukama, ono za gašenje požara. Iako sam, ja kad sam to prvi put gledao, delovalo je kao da su neke rakete. Znači, mi imamo vatrogasce sa šmrkovima koji bez problema gase požare. Mislim, nije kao da tebi sad neophodno da imaš neke rakete na rukama koji spaljuju neku vodu. Ja ti lepo kažem, čovjek baca pare na gluposti, umjesto da baca pare na gluposti za ono što već imamo i što je razrađeno. Koji imamo, šmrk funkcioniše baš decenijama. Vrate, preusmerite pare za ljude kojima pa pomoći izuzetno potrebno. Ajde da baca svoje pare na gluposti, to bi bilo okej, okay, ali verovatno baca naše pare pa, na gluposti, tako da to nije okej. Okay. A znaš šta, Nenadi, mi bismo te pare potrošili na neke gluposti, realno. Realno. Tako da mislim, ajde, to je kruženje gluposti u prirodi. Ja bih verovatno naručio nešto sa Aliexpressa. Čekaj, Elisavete je kupila majicu, ko je ovo Elisavete? Rosalija. Rosalija, evo, ajde, sad molim te reci mi da je to smisleniji trošak. Normalno da je smislen trošak, posebno što pišem o to mami, meni je to baš onako super cool i seks izraz i, izvinite, molim vas, vredi svaki 1000 i po dinara. I to, Željko Mitrović kaže, meni svoji dronovi seksi, lepi. Kaži.
Ovo je maksimum koji sam spremna da dam za majice kratkih rukava. Najskuplji komad garderobe. Najskuplja pamučna majica koju imam. Ali koliko si platili? Nisam čuo. 2,5 dinara. Opa, to ti kaže. Si baš uletilo neki keš. Da. Ali imamo višak para, kupili bismo Nenadu original Tool Dux sa Tool sajta. Jeste, Maynard bi mu... Samo polako kad se beše Maynard zove. Maynard, da. On bi mu lično ovo vezao. Potpisao, da. Potpisao, bre. Nema veze, kad budemo napravili još 3 podcasta, zdravlje Bože, kupit ćemo. Idemo, to smo rešili. To idemo dalje. Samo trenutak da se otvore. Evo ga. Kineski radnici tokom izgradnje autoputa srušili spomenik palim borcima. A, Bože moj. Znaš šta kad se radi? Na izgradnje autoputa Pakovraće Požega srušili su spomenik palim borcima Drugog svjetskog rata u selu Negrišori. To je vest stara 2-3 nedelje, ali mi nismo imali nije nju u tom periodu. Pa znaš šta, kad se nešto gradi, nešto se ruši. To je prosto tako neminovno. A kako su mislili? Mislim, nije to mali spomenik, baš je veliki. A čekaj, su oni to greškom srušili ili su ga srušili? No, oni su navodno rekli greškom. Mislim, niko neće namerno da sruši spomenik, ali koliko ne razmišljaš... A to je baš velika greška. Mislim, nije to ono neka, ono, ne znam, deo trotoara, pa ako nisu videli. Upravo. Talibani likes this. Ali kažu, evo, nedavno 2. aprila danas objavio vest da su kineski radnici počeli radove na obnovi spomenika koji su srušili. Tako da, nadam se da će ovaj novi biti onako, stari, nekako malo konceptualniji, nešto do ostataka, sve onako da zalepiš, dodaš još nešto. A da, mislim, jel su ga oni totalno uništili pa sad kao polomljeno prave skroz sve, novi? Polomljeno. Znaš ono kada prave neku rekonstrukciju ulica, pa kao imaš ono deo ono, na trotoaru za slepe ljude, pa onda to nešto bangavo okrenu, ne okrenu kako treba, znaš, one šare se ne uklapaju, tako i ovo možda stave, ono, bude možda neki Picasso moment, ono, bude noga na mestu glave, ono, umjesto šake bude stopalo i tako nešto. Ovo je izuzetna prilika za našu umetničku scenu da se prosto stvori neki novi izraz, novi pravac umetnosti. Neokubizam. Neokubizam, na primer, zašto da ne, da se rodi u selu Negrišori, u Srbiji, da budemo prosto prvi u nečem u Evropi. Problem je samo što je to došlo do medija. Da nije to došlo do medija, samo bi to ono bacili kao šuti i ćao, ništa se nije desilo. Mm-hmm. Ili mogli su da idu na onu varijantu da ih Vučić zaštiti, jer Vučić je ranije rekao ovaj, za onaj hrast, ako se sećate, stoletni, kad je trebalo da se poseče, ja sam lično naredio da se poseče hrast, ja bih ga posekao da mogu i šta mi možete. Vučić kao drvo osjeća iz cecinog spota, dolazi on sa sekerom i maramom i poliva se flašom vode cepa hrast. Pa da, on je bio ono kao u fazonu bitnije napredak od hrasta, tako da mogao je da zaštiti ove kineske ove firme, da kaže ja sam srušio ovaj spomenik i šta sad? Ja sam uveren da i taj spomenik i taj hrast da su mogli da ostanu. Mislim, nisam ono građevinski inženjer, ali sam uveren i nije da to je jedinstveni slučaj. Ti imaš po svetu neke primere gde ide autoput pa se malo zaobiđe. Ok, to košta više. Ali izgleda lepo i nekako deluje da su ljudi razmišljali i poštuju pre svega ono što tu već postoji decenijama ili vekovima, sad već šta god je u pitanju. Tako trebalo da... je samo da kažu, ne znam kako je tačno izgledao spomenik, ali ako su bili neki partizani, trebalo je samo da kažu Kinezima, ljudi, ovo je jedan od ovih partizana, je Bata Živojinović. Jeste, ovo su naši, ali sad ako to zaista postane neki ono kineski neokubizam, znači mi imamo onog kova koju svi znaju po naivnoj umetnosti i to je lepo, ali ovo je, kako se rekao, se zove selo? Negrišori. Negrišori bude centar neokubizma. Molim lepo. Ja se apsolutno, ne da se slažem, nego maksimalno podržavam i onda može i neki mini festival tamo da se održava pa da mi odemo da to je u stvari na jednu umetničku smotru. Brni, okreni ti bi neki festival da ideš. To je sad jedna turistička umetnička šansa u stvari. Veliki potencijal. Ja se nadam da neko ko je srušio ili gradi trenutno, obnavlja, da gleda naš podcast i da će nas čuti, videti i poslušati. Misliš da nas gledaju Kinezi? To smo im rešili. Pa možda ako žele da nauče srpski jezik ovde odlično, viš kako smo nekako bogat rečnik. Bogat vokabular. Šta još imamo od vesti? Ovako, Politika uz tekst o pobjedi Milatovića objavila fotografiju Blaža Đukanovića. O pobjedi? Pa da, zato što je ovo pobjeda crnogorski... A ne, ali za nije ovo naša Politika objavila? Pa Politika uz tekst o pobjedi Milatovića objavila fotografiju Blaža Đukanovića. Aha, dobro. Beogradska Politika u današnjem izdanju najveći dio naslovice posvetila izborima u Crnoj Gori. Međutim, oni su prilikom napravili omašku. Aha, ti čitaš tekst iz pobjede, nisam razumio, okej. Praćen fotografijom Blaža Đukanovića, sina Milatovićevog protiv kandidata Mila Đukanovića.
A dobro, šta sad, mislim, ko tu može da razlikuje? Da li oni nešto tu nama žele da najave? Ma nije, ali znaš što je fora? Ljudi kao nas prozivaju, a ne pratite Crnu Goru, znate samo za Mila, pa evo i politika, ono, urednici politike ne znaju kako izgleda on i drugi lik. A možda bi mogli da nam nekako najave da će Blažo da se kandiduje sledeći put, pa umjesto Mila. Misliš da imaju neki inside info, a? Da, da, kao Milo. Znaš kao neka subverzija. Ono, ja se povlačim, na mlađima sve to ostaje moj sin. Tako je. Želite promene, evo promene moj sin. Da, da, a stvarno je nekako, kako su uspeli to da toliko pogreše? Pa ja... ne znam, da, to prosto je nepažnja. Mislim, i verovatno nije samo nepažnja, nego upravo to što si ti rekao da ne prate ni oni toliko kao Crnu Goru, što je čudno za jedan dnevni list, jer bi oni baš morali da prate, ono, kao, ko prati region, morao bi da zna te stvari, ali kao uvijek imaš nekog možda mlađeg ili ovaj neiskusnog novinara koji ne zna baš to. Kuci na Google, mladi Crnogorac. A možda samo, znaš kako su dobijali slike od, no, od fotoreportera, možda je Blažo nosio sličnu boju sa koa kao Jakov, i onda ovaj samo po default tu vidiš kao ta ovakav plavi sako, to je 100%. Pazi, on je neko je iz nekog poluprofila i malo čak od pozadi kao fotografisan na toj slici, tako da znaš, mislim, može realno da bude jedan ovaj i drugi. Bemliga, valjda imaju slična leđa. Jest. Ali znaš šta je fora, sad sam se setio, sećate se, prošlom smo podcastu pričali kako je Jakov kad je krenuo, zaboravio ličnu kartu i vratio se. Možda je ovaj iz politike čuo, u tačnu podne stiže slike Jakova, ovaj se vratio, slikao se u 1, u 12 stigla fotografija Milovog sina i to je to. Ne bila im u koži, stvarno. Pa ja bih stvarno, baš ne bih volao da radim u politici. U tom trenutku, brate, da si ti krive na osnovnoj strani. Ne u tom trenutku, u bilo kom trenutku. Bilo kada. A dobro, da, oni su imali tih nekih momenta sa fotografijama smešnih, ne znam, dosta davno se to desilo, da su imali kao nekog sagovornika kojem su stavili inicijale i trebalo da ga zaštite u kao samom tekstu, isto je bio taj, mislim, tekst na naslovnoj strani, i kao sve su tu uradili kako treba i onda su stavili sliku čoveka. Ono, kao prateću sliku gde mu se vidi lice. Tako da nisu baš ovi pretjerano pažljivi ponekad oko tih stvari. Ma dobro, ali ne samo to, nego novinari toliko više neki ne vode računa. Znam da su skoro, da je bilo na televiziji, da je čovek koji je gostujući u nekom programu otkrio diagnozu ili stanje deteta koje je bilo maltretirano na Karaburmi, beše, ne znam gde, da to kao nečuveno. Ne bi smelo, da. Da se to uopšte desi, ove mrtav Vladan sedao i pričao o tome. Kao, okej. Sad idemo na vest koja je ovog jutra, da ne kažem ovog podneva, izuzetno nasmeo našeg kolegu Nenada. Ali vest je od pre nekoliko dana, ovo sam video već, da, imamo, ali uvek je smešno, ovo je baš onako evergreen. Jeste, krajem februara izašla, ali ajde, svakako je jako zabavno. Kaže ovako: krvoločni dabar hara po Zemunu. Svojim upornim grickanjem već oborio čitavo stablo, može biti opasan po građane. E, u tom Zemunu stvarno svi incidenti, tamo i dabrovi nisu normalni, stvarno, šta je ovo? Pa dobro, kakav će da bude, jel, ovaj dabar u Zemunu, a ne krvoločni? Ja se nadam da naš kolega Darko Crnogorac koji je Zemuna, da će preživjeti do sledećeg podcasta kad dođe ovde. Znači, Darko, ako vidiš dabra, nemoj da se kašiš. Šta se radi s dabrom, ili se praviš mrtav? Ili je to samo za medveda? Pa oni kažu da su agresivni ako se osjećaju ugroženim. E, sad. Nemoj pa u da Zemunu, da, svako se osjeća ugroženo u Zemunu. To je tačno, ali me mnogo zanimljivo zato što je ovo objavila Republika, koja je onda napisala: nije neobično što je dabar naselio Beograd od 2004. kada je zahvaljujući čoveku vraćen u svoje prirodno stanište u Srbiji, najpre, nebitno, ali kao da je sada ljudi koji su 2004. vratili dabra tamo gde pripada, sad su oni krivi što je mahnit dabar hara po Zemunu. Pa pazi, mislim, to je... Mislim nešto da je zvuči kao neko... oni žuti su nam ovo... Da, Đila si dove dabra. I onda ga je pujda ono godinama. Pa mislim kao, zahvaljujući čoveku, pa ne, nego zahvaljujući robotu. Čekaj, ali šta ako je ovi bizoni postanu krvoločni na Fruškoj gori? Bizoni si je kao i dabro, vjerojatno se šire po Srbiji, jer to je poenta kad ovi doneseš neku vrstu koja je bila izumrla, pa kao poenta je da se razmnožava. Znači, mi smo imali manjak dabrova u Zemunu. Mi nismo imali za dabrove, mislim, uopšte u Srbiji, onda ovaj rezervat Zasavica je kao ponovo su vratili tamo dabrove i očigledno dobro ide ovaj razmnožavanje. A čekaj, ja sam baš onako neobaveštena, smo mi imali kroz istoriju dabrove u Srbiji? Bilo ih je na ovom području, ne znam do koje godine, pa su onda kao istrebljeni i sad su kao vraćeni i ponovo ih ima, vidimo da ovaj već gospodare i Zemunom. Tako, od sad mi plaćate reket ovde. Da, da. Ovo je moja brana. Ali znači, ako vidite dabra ovaj, i ono,
nećete da, ovaj, ga ugrozite, nemojte da grickate njegovo stablo. Ali čekaj, Nede, ti se razumeš u biologiju mnogo više od mene. I u floru i faunu. Dakle, kako razlikovati običnog dabra od krvoločnog dabra? U, to ne znam. Znači, ne, nije svaki. Svaki običan dabar je običan dabar, ali on postane krvoločan ako mu diraš njegovo stablo. Znači, svaki običan dabar je potencijalno krvoločni dabar, yes, ako ga... Sa me nisi utešio uopšte. Ako mu diraš njegovo drvo. Pa jeste, znaš, mislim... To ti ponovilo što je on rekao. Pa, da, izvinim. Ili, ne znam, ako napravi negde branu na reci, nemoj da je čačkaš, znači, to je njegovo... I evo, i naša koleginica hoće kupi čamac i najdeš na Dabrovu branu i pomeriš se, vrate, odeš. Trebate ja branim od Dabra sutra. Ne, ako dođeš do brane, okrećeš čamac i vraćaš se odakle si došao, nema čačkanja brane. Jer mi znamo da vozimo čamac i da ga okrenemo na drugu stranu. Ja ne sam jom. Ovde neko prisutan ima dozvolu, pa ne ti želiš vidiš da se kačeš. Ja znam, ti bicikl si jedva uspela da okreneš. Mada bi ovaj... Idemo dalje. Mada dobar bi bio naziv benda Krvoločni Dabar. Neki punk, a? To nekog, da, tvog, ono, bolesničkog benda koji... Ok, idemo dalje. Kaže... Japanci. Beogradski metro je tolika naučna fantastika da su Japanci napravili igricu o njemu. Znači, da, znači naslov koji vidim, Japanci napravili igricu koja se dešava u beogradskom metrovu. Jeste, ha? Children of the Belgrade spredaju. Metro je ime, a sadržaj je zabranjen za mlađe od 18 godina, pošto je toliko nastrana ideja da imamo metro, da, u Beogradu. Da, Japanci se čak sprdaju sa nama. Ali ti Japanci znaju da mi nemamo metro? Pa, ne, oni čak, oni kažu da je, mislim, idu baš korak dalje, oni kažu da je to napušteni beogradski metro, znači taj metro je postojao i propao je i sad je napušten, mi kao još nismo imali metro. Jel ti Japanci imaju Google uopšte? Izgleda da ne. Ovi, samo im je možda bilo zgodno zato što im je Beograd izgledao kao egzotična destinacija da tu smeste radnje. Oni su u fazonu, čuli su da Vučić najavljuje robote i u fazonu soko će ovo imati robote za mesec sigurno dana, metro imaju fazon 100 godina. Ali ljudi, čak i u ovoj igrici postoji neki, znači, neki cuki, treba da se smuva s Marijom, koja je ćerka vlasnika zle korporacije Golden Dawn, koja kontroliše Beograd. U, našta mi to liči? A? Oni izgleda, da, izgleda ne znaju da nemamo metro, ali znaju da imamo tu korporaciju. A je se pojavljaju igrici Aja Jung sa onom kartom za metro? To bi sigurno, bio... ona stoji na početku. A to je kao oštra kao žilet i onda se s njom mačuješ. To su igricama za ovaj easter egg, kad ubaci neki skriveni ovaj, detalj koji treba da otkriješ i da provališ, to je Aja Jung. Znači ti ne znaš samo sve o Dabrovima, ti znaš sve o igricama. Pa malo igramo, ono, više znamo o igricama zapravo. Ali zamisli u napušteni metro ubaci krvoločnog dabra. A može, mind blown. A može ako pogineš u igrici da krene da svira onaj orkestar sa Vesićem i da svi pevaju. A ono kao rođendan ovaj. Ja se nadam da ova japanska kompanija, ta igrica gotova ili rade na njoj? Ili izašao 2020. A onda ako rade nastavak, da prate naš podcast i da ćemo dobiti svoj procenat za ove genijalne ideje. Da, mislim, ako hoće još bizarnije ovaj, ideje za svoje igrice od ovoga, neka prate. Pa prosto, znate kako, morate da imate dodir tog istinskog lokalnog, a ko će bolje od nas da vam to pruži? A, ili da možda mi napravimo neku našu igricu, pošto smo u našem podcastu imali razne ideje čim bismo mogli se bavimo, možda je ovo neko rešenje. Je zna neko ovde nešto da programira? Apsolutno. Ništa. Naći ćemo programera. Znam da isprogramiram najobičniju funkciju u Excelu. To je moj maksimum. Ništa, napravit ćemo najbolju igricu u Excelu. Može. I to je bilo sve za ovo izdanje. Je li bilo korektno ili sad? Šta misliš? Ja mislim da je bilo skroz zabavno. Bizarne su vesti dosta, tako da kako mislim da je bilo zove? Ok. Kako se to zove? Kratko, slatko i kratko. Kratko ili slatko? Kratko ili slatko. Ili što bi naš kolega Kesić rekao, ispunjava minimum kriterijuma. Nadam se da smo ispunili maksimum vaših kriterijuma. Hvala vam puno na pažnji. I sada ide Patreon, pretplatite se, ja, opet podržite pretiš nas. Ne možeš, o tamo sam pomislio da ovaj ceo podcast nisi pretila. Sa puno ljubavi, razumevanja i eto, mobi upućujem da nas zapratite na Patreonu i YouTube-u, da se subscribe-ujete na naš kanal, jer sada pričamo o carevima, doktorima iz Niša. Ćao ljudi. Ćao.